Tokom dugogodišnjeg radnog iskustva na dečjem odeljenju biblioteke naučila sam dve veoma važne stvari i danas želim da ih podelim sa vama. Prvo, na često roditeljsko pitanje da li je rano da učlanim svoje dete u biblioteku, postoji samo jedan odgovor: ne. Nikada nije rano da počnete sa čitanjem, bilo da knjige pozajmljujete iz biblioteke ili ih eventualno kupujete u knjižari. Dakle, značaj ranog čitanja veoma je važan za razvoj vašeg deteta. I zato je bitno da čitanje počne na vreme. Međutim, ako se desi da čitanje nije počelo na vreme, dakle da ste počeli malo kasnije, da uvodite dete u svet knjiga, ne očajavajte. Ni to nije tako strašno. Zato što čitanje nije samo čitanje. Čitanje je kvalitetno provedeno vreme sa detetom. Kroz čitanje gradite jednu jaku i neraskidivu vezu sa vašim detetom. I zato je vrlo važno da zapamtite jednu stvar. A to je, obratite sada dobro pažnju na ovo. Ukoliko vam dete koje već samostalno čita kaže: mama ili tata, čitaj mi, nikada, ali nikada mu nemojte reći: pa ti znaš da čitaš, čitaj sam. Ne. Ako vam traži da čitate, čitajte i uživajte u vremenu provedenom zajedno. Jer i vremenom i sami ćete primetiti kakve sve blagodeti čitanje ima na vaše dete i uopšte na razvoj vašeg odnosa. Program da čitanje počne na vreme sjajan je iz više razloga, a ja ću sada da navedem jedan koji mi je onako najupečatljiviji, a to je da su se na tom programu skupile čito porodice, kako ih Jelena divno naziva, i te porodice na programu kroz razgovor dele svoja iskustva, a ta iskustva tuđa nekome mogu biti mnogo značajna. Na primjer, ja sam podelila naše iskustvo kako smo uskladili zajedničko čitanje, ali kada ni uzrast ni interesovanje dece se nisu poklapali. Dakle, konkretno, kod nas u porodici je razlika 4 godine između dece. Ja se iskreno nadam da je naše čitalačko iskustvo pomoglo nekoj čito porodici da prebrodi neke svoje eventualne izazove u čitanju. A takođe, za kraj daću vam jedan savjet bibliotekarke na mreži. Oslušnite svoje dete, pustite ga da samo bira literaturu za čitanje, jer verujte mi, kroz taj izbor knjižica mnogo ćete saznati o vašem detetu, o trenutnim raspoloženjima, možda nekim mukama koje ga trenutno more ili o nekim željama, tako da važno je da ga pustite da bira samo, ali svakako u nekom trenutku gledajte malo i da usmeravate čitalački ukus. Ja sam Jelena i stojim na Instagramu iza profila Jeja u svetu dečjih knjiga. Hvala vam. Čitajte, čitajte. Ćao!